u organizaciji Memorijalnog centra dr. Janko Buljik iz Kovačice u sali mesne zajednice organizovano je druženje povodom praznika Mikulaš. Naša ekipa posetila je ovaj događaj i tom prilikom izjavu za naš program dao je Jan Dišpiter, predsednik Memorijalnog centra dr. Janko Buljik. Dakle, danas kod nas slavimo Svetog Nikolu, dakle, dan kad je darivanje dece, a deca, učesnici dečije svadbe, to je kod nas tako običaj da mlada na svadbi pleše za novac, to im je kao taj prvi novac u te prve bračne vode, tako da kažem, ali sada ova dečija svadba je nekakvog humanitarnog dela, tako da oni taj novac koji mlada dobije na svadbi daju deci koje je to najpotrebnije. Dakle, to je humanitarni deo svadbe. Tako, ove godine su deca zajedno sa roditeljima odabrali da taj novac bude dat Dominiku Tomašu iz Kovačice, kojim je taj novac neophodan. Tako da to će tako biti sad jedan mali program, pa će tu deca nešto da recituju za Svetog Nikolu, nešto će da pevaju i tako nešto će da reći iz istorije Kovačice, i onda je to uručivanje tog novca. Ove godine imamo tako otprilike od 30 do 35 učesnika, što je dobro, veoma su to dobra deca, s njima se može lepo raditi, znaju već kako ide ovaj program, tako da nije prvi put, kažem 14. put, tako da otprilike znaju kako taj program ide, tako da s njima je vrlo lako raditi, tako da nije problem i verujem da će ovaj događaj još dugi niz godina da se obeležava. Verujem da im to mnogo znači, jer znaju zašta uopšte se zalažu za tu svadbu, da je to nešto dobro, da nije nešto da samo igraju, da se igraju tu svadbu bez veze, nego da ima ta svadba neki značaj, da će to nekom da pomogne. Sad kažem, već je ovo 14. put, tako da znaju čemu je povod svemu ovome. Ovom prilikom sakupljeno je oko 30.000 dinara za malog Dominika.